Da, i možda plak. Ovo je rekao. Ne znam. I onda ne moj da se zvuram, jo. Hvala, samo nego su pilija. Jedno, još samo i vidite. Pa nemojte vi. Ne, ovo je prva smikata. Pa ovdje nema. Evo, vrata, nima. Ne znam kad se izgleda. Pa bloki. Čekajte, ljudi! Da, nešto bilo. Odvoje. Odvoje. Evo kakva je gužva, ne mogu da uzmem potvrdu da pređem u drugu banku. Ovo je žalosno. Podnio sam novi račun iz druge banke da mi prebace penziju, ali oni neće dok ne donesem potvrdu da u ovoj banci sam čist, da nemam dugovanja. A šta ima penziono i banka, to ja ne znam. On mene mora da uplati penziju da ja živim, a ja ću ovdje da rešim da li na sudu, da li imam tri čeka koja su u putu. Da sam imao pare, ja ne bi ni pustio. To je problem. Ali neće da mi prihvate u penzionom, kaže, donesi potvrdu iz Srpske banke da si namirio tamo dugovanja. Ne, neće da se ugasi. Neće da se ugasi. Dok nije ovolika gužva sada i šta ja sada radim? Ja zaista ne znam šta da radim. Stvarno, ne znam šta.